Čestitam Jovanu na tituli, takođe Mija na finalu i svima ostalima, Davide na finalu. Pokazali ste da ste ovde, niste slučajno došli. Takođe vas dve ste igrali lepre koliko, 3 nedelje u Kruševcu u finalu. I da li ovaj meč možete da uporedite možda sa tim? Jeste imali sad tremu što je bilo prvo finala evropskog turnira? Pa ne, nisam imala tremu. Nisi nešto posebno? Ne. Razlika u odnosu na Kruševac? Pa slično. Isto sam igrala finale, nisam imala nešto tremu. A ti mi je? Pa nisam ja imala tremu, jer sam puno puta igrala s Jovanom i nisam uopšte imala tremu. Da. Da li si zadovoljna kako si odigrala? Znam da si nekoliko mečeva igrala baš u 3 seta, tako? Pa da, jesam, zadovoljna sam, ali mogla sam i bolje. Dobro. Tara, ti imaš 2 pehara. Da. Zašto, ili možeš da mi kažeš? Jedan je za 3. mesto u singlu, drugi je za 2. mesto u duplu. I kad sve sabereš, jel si zadovoljna? Pa, jesam. Ovde ima, jel možemo da vidimo, povređeni prst? Da. Da. Dobro. To se desilo kad si pala, tako? Da, zagrevala sam se pred duplu i onda sam igrala meč. Ali uspela si da... Da nađem nekako način da mogu da držim reket i da... Svaka čast. Davide, znam da sad malo nisi zadovoljan ovim rezultatom u finalu, ali čuo sam stvarno da si odigrao fantastičan ceo turnir. Kako si zadovoljan kad sve sabereš? Da, posebno sam zadovoljan sa svojim mečevima u četvrtfinalu i polufinalu. Finala možda nije bilo nešto najbolje, ali kad gledam ceo turnir, zadovoljan sam. U Kruševcu si igrao polufinale? To si pokazao isto da si baš u usponu, ili tako, forme? Da. A videli smo da Luka stvarno igra sjajan tenis, tako da? Da, danas je baš odličan igra. Dobro. Vuče, čestitam ti se osvojio utešni turnir. Ti si izgubio od... Od Luke. Baš od Luke? Da. Pa ti nisi imao baš sreće, dobro. I koliko je bilo u tom meču? 6-3, 6-2. Svaka čast, to je drugo kolo bilo, ili tako? Prvo. Aha, prvo? Da. A da li si zadovoljan kako si posle ovdje igrao utešni? Da, osim prvog meča protiv Jagrovića. Ali zadnje dva sam dobro. Sergij, ti si igrao u finale utešni. I taj meč je dobro, malo je Vuk bio bolje, tako? Jeste. A ovdje u glavnom turniru kako je bilo? Sam izgubio od Grka u prvom kolu. Aha. Kako se zoveš za Grka? Jedan, Krispiro. Aha, jeste, on je bio, boga mi, daleko dogorao, tako? Eto, čestitam vam i posebno vi koji ste ušli u finale, da se setite da je, eto, vaš prvi finale bilo na Božić, u Tipsareviću, 2018. godine. Eto, hvala vam. Hvala vama. Srećno.